Dobar dan i dobrodošli u novembarski beogradski saobraćaj. Napolju je 4 stepena i poprilično je hladno s tendencijom da temperatura pada. Kratka vožnja kroz beogradsku gužvu i pravac kod inženjera Babića. Da testiramo jedan proizvod koji će neko od vas svih dobiti kada budem najavio jednu lepu žurkicu, jednu lepu moto mudro žurku decembarsku pred Novu godinu, gdje će biti još gomile nekih vrednih nagrada. Možda to bude i neka kaciga, neka vrednija moto oprema, majice mudrolije na motorima, bidoni za vodu i svašta nešto. Prvo da upoznamo, kočenje. Prvo malo žuta trakica. Malo da vidimo šta je ovaj proizvod, to šta ćete dobiti. A ostanite u sve društvene mreže da saznate kada će biti žurka, kada će biti deljenje, ali stvarno vrednih nagrada. Ajmo inženjeru Babiću, vidimo se za kojih, a verovatno pola sata, sad je 1:15. Ako se sećate, letos u nekim od prethodnih videa pitao sam vas šta mislite o kružnom toku na Novom Beogradu, to jest na Brankovom mostu, to jest ispred Brankovog mosta. Na žalost ili sreću niko ništa nije odgovorio, možda Beograđani ovo i ne gledaju, ali sad je novost da je taj kružni tok dobio semafor, što ja iskreno mislim da je sjajna stvar. Nažalost ne radi, ne znam u kojim trenucima, za sada nijednom nisam naišao u kružni tok kada je radio semafor, ali sam viđao u svetu i u Berlinu, Varšavi, ne znam gde sve još, na nekoliko mesta sam video kružne tokove sa semaforima. Ajde recite mi vaše mišljenje, kružni tok, semafor kod Brankovog mosta. Ako neko ima neku pametnu logiku, možda bolju, možda goru, sve je jedno. Moram priznati da za grad od skutera nema ništa bolje. Em što je praktično, em što može gomila stvari da se natovari, em svašta nešto. Ja sam svoju sreću našao sa Vespom Piaggio. Ja svoju sreću nađao s Vespom Piaggio i evo, prešao sam nekih, sad ćemo da vidimo, oko 5000 km i uskoro ću napraviti moje mišljenje o ovoj Vespi GTS 300 HPE generaciji Vespe. I ono što je bitno, načinom vožnje sam uspeo da smanjim, bravo majstore, načinom vožnje sam uspeo da smanjim skoro 1 litar potrošnje goriva. Hladno je, ali moto jakna, makna, pano, suknja, gajerne zimske cipele, iako je 4 stepena, nema zime, barem za gradsku vožnju. Ali inženjer Babić
je postao i projektant Babić. Napravio je bolje uslove za servisiranje. Ako se sećate u nekim od prethodnih videa sa gospodinom Babićem, on je bio na danima ludaje. I u Kikindi to je manifestacija koja se bavi tikvama i njegova supruga je bila vrlo kreativna. Kaže da izgledam kao sveštenik. Gde si, inženjeru moj? Evo. Evo me, inženjeru. Hoćeš ti da vidiš ovo šta su mi poslali? Ajde. Šta ima unutra? User. Naravno, koji smo rekli da ćemo da posle pogledamo. U što je dobro. Sa GPS-om. Znači, manje će da troši bateriju na telefonu. Zbog toga. To mu je osnovna stvar. I što će da ti prikaže koordinate pri vožnji. Mnogo korisna stvar. Dobro. Klasika kao i kod ove druge, prednja, zadnja kamera. Vidi ovo. O, daljinski. I to Wi-Fi izla. Čim nema priključak nikakav. Ili znači Bluetooth, a? Ili Bluetooth, šta god. O, baš ozbiljno izla. Loše izrada, a? Lepo izla. Aluminijumsku kuću, plastika je pozadi. Ali je odlično urađeno. I odlična dimenzija, mogu ti reći. To je mislim 6, nešto valjda, a? 6.25. 6.25. Tako piše. Vrhunska stvar. Jer imaš ti akumulator neki? Ima donećeno. Imaš i ventile. Pa ventili su. Za pretisak. Za pretisak. 120-80, to je normalni pritisak u uglavnom. Tako je uglavnom. I da imaš ispod 100 kila. Tako je. Normalnog pritiska. I imamo. Ovo je odlična stvar. Čak i ja imam ispod 100 kila. Sada imaš ispod, a? Imaš nešto tu? Ima. Već isto ja nisam ni vidio. Oho. Za montažu. Šta je ovo? Ovo je napajanje. Ključe. Viš, ovo ti je nosač za, verovatno... Za daljinski. Daljinski. Ekstra. Imaš i kapicu, kao i ti. Znači možeš staviš i ovo da je nosiš umesto kapicu. Imamo kačket, tako? Imamo i kačket za ekstra. Pravamo da ga upalim, vidim našto to liči. Ajde da pravamo da upalim. Pošto ne može na USB, mora na akumulator. Samo da donesem akumulator. Možda može, ovde je verovatno... Jel to akoči? Akoči ili... Ne bre. A oči? Ajde da probamo, ajde da ga uključimo. Crveno je plus. Crveno je plus. A zašto je ovo verovatno pobuda? Sada se dešava. Auči. Loading car tech solution. Neko ti zovem. Android Auto, Bluetooth, Settings. Ja imamo što imamo u Settingsu. Remote key, dobro nešto. Language, ali ima srpski? Naravno da nema. Ima ruski, španski, italijanski, holandski, engleski. Time settings, phone audio, dobro, key volume, dobro, Wi-Fi switch, pressure, screensaver, ima još GPS info, panel, što dobro izgleda Cajger, a? Odličan Cajger. Ovo su sitni ovi gumbi, aha, dobro nisu. Sve tvoje aplikacije, ajde pozovemo mene, i zove me. Znači telefon radi. Telefon radi. Naprimjer, search, ajde kucamo 12 sati, 35 minuta, imamo putavinu, sve. Zvučak nema putanju, kako nam je on to odstao. Jel ideš danas negde Volvom? Aj plus za svaki slučaj stavi. What's the message? Što ti čita poruke? A to on? Da, Filip. Tvoju kosulju na 20 min.
Ako MMG da uđe mođu vas. Nećemo. Ako ne ajc jigda pokapiku ujutru sa hemečskog. Kamera, nismo priključili kameru, priključimo jednu kameru. I baš sam ubao onu koju treba, a? Odlično. A? Odlično. Još imaš nalepnicu preko. Ako odlepimo ovu zaštitnu nalepnicu, vjerojatno će slika biti još bolje. I hoće. Daj malo ovako u stanu. To, gdje je mračnije. Pa dobro. Odlično. Ništa, to je to, nećemo da idemo za Berlin. Aj stvarno čujemo neku muziku. Pusti bilo šta, prvo ovo što naiđe. Tu su oni zvučnici, ja? Evo. Da, znači može i da su... Dosta, Jackie! Znači može i tu. Pa to sam htio, Lucky Jackie. To je to. Dobro, to je to. Hoćemo da se bacimo na posao. Ajmo, da vidimo šta je ovo. Ček. Aha, evo To je to. kamera. Evo ga druga kamera, prva kamera. Ovdje ga vraćaš u sredini da izbaci. Znači, trenutno je na kameri. Aha, vidiš, ovdje mogu da delim kameru, mogu šta hoćeš da radim. Ovdje To je u vraćam, srednje dugme. da li ću, šta ću. Googlao si nešto za to, jel? Ja sam za ovaj uređaj i tako sam i saznao da je u stvari ovaj GPS znači da bi se sačuvala i stanje baterije na telefonu, jer ukoliko uređaj nema CarPlay, GPS svoj, odvojen, Vuče onda sve informacije s telefona. sa telefona i GPS Signal. atomu Najviše oduzima bateriju. Dobra varijanta da se ima kao zamena za telefon, jer mnogi, evo konkretno i ja koristim telefon uvek i preko leta je zagrevanje neminovno i gasi se. Prosto se zatamni skroz ekran i onda je i telefon neupotrebljiv. Evo u ovom slučaju telefon ti je totalno nezavisan, jako malo energije koristi od njega, tako da ovo bi trebalo sve da funkcioniše. A što se tiče uređaja, ja sam googlao da je jako dobar odnos cena kvalitet. Znači da je... U odnosu na ona dva što smo radili? Pa vidi, onaj prvi je daleko ispod ovoga, drugi je kao bolji, ali za razliku... ali za razliku u ceni, koja je bukvalno podeljena na dva, jer ona je koštao valjda preko 300 eura, a ovaj je od 170-200, tako nešto. Ovo je mnogo bolje. Mislim, za ono što daje, za uložen novac, eto, to je to. A daleko je od onih najjeftinijih kineskih koji su po 5, 6, 7, 8 hiljada. Upravo i zbog rezolucije i kamere i displeja i ovih funkcija koje ima. Tako da... Nešto mene nervira kod svega toga najviše? Šta? Kablovi. Dobro, to montiraš sada. Bušenje, rušenje, mušenje. Pa to jedno montiraš. Realno jedno montiraš. Kad nađeš pravo mesto, šta je problem to? Ali je, mislim, korisna stvar, daleko od toga. Korisna je sigurno. Korisna je zato što ti ne moraš uopšte da ga skidaš. Realno, to kao zbog lopova majako. I šta bi najviše volio da imaš od svih uređaja na svetu, računajući onaj BMW-ov Navi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ili nešto kao CarPlay, ili nešto treće, ili telefon, ili po tom navigaciju, šta misliš da se najviše isplati od svega toga? Pa vidi, nijedna od ovih navigacija, i Garmin, i TomTom i sve ostalo, oni nemaju mogućnost priključenja kamera, a kamere su opet... Kao safety. Znači to je kao dobra stvarčica. To nije kao, nego po meni je to sada u ovom saobraćaju kod nas, a i inače, u vožnji dosta znači, kada dođe do neke situacije, ne daj Bože. Tako da je u svakom slučaju ovo korisnija stvar. Jer, u ostalom, navigacija kao navigacija je totalno nezavisna od telefona. Ja se slažem. Ali i ovo je dobra stvar. Jer ti svakako nosiš telefon sa sobom. Da li imao Garmin ili nemao? Pa kad ga već nosiš, onda barem da imaš i ove ostale funkcije. Ajmo da namontiramo, da vidimo kako to izgleda, pa da vidimo na volan. Ja bih želeo jednu stvar samo, da
Kaži. Da ti pokažem. A to je podrži ovo tvoje. Znači vidjet ćemo ovo da stavimo na tvoj motor da vidimo otprilike kako izgleda. Ja bih volio da ti to pažljivije stavljaš i sve, jer ti želim srećnu novu godinu i želim ti da ti ovo bude poklon za novu godinu i da se u sljedećoj godini voziš baš onako kako treba. Pa hvala ti. Hvala ti. Brat moj, Nisam očekivao. to bih volio da ti i da te koristi onako kako hoćeš, jer vidim koliko se oduševio tim uređajima. Ovo bih volio da ti bude treba svakako hvala ti. poklon i mislim da će lepo da stoji na umjesto ovog tvog. Držača sigurno. Da probamo kako to funkcioniše, kako će da izgleda. Ćeš skineš ovo? Hoću. A onda ćeš imaš sad do nove godine fore da ti ovo namestiš i da staviš onako kako tebi treba Pa i prijatno odgovara. si me iznenadio. Hvala. Nema na čemu. Ja sam mislio I na poverenju i na poklonu. Ja sam mislio da to bude, sad usput kad sam dolazio, to bude poklon koji budem pravio neku žurku, pa ko bude bio srećni dobitnik, ali mi je žao da to ne budeš ti, tako da sam morao to odmah ti poklon. Hvala. Ljubi brat i uživaj u ovoj opremi. Ajmo da namestimo da vidimo kako Zovem te to... kad montiram. A trajnu varijantu, a sada ćemo privremeno ovo. Ajde, meni je hladnije kad stojim ovako napolje i gledam kako Darko radi, nego kad vozi motor. Znači, kuglični je nosač, ja mislim da je to najsrećnije rješenje od svih koje smo imali do sada. Da. Ovo je super vezano. Dobro. Nema veze, stavio sam ga na najmanje osjetljivo. Ja sad ovaj u dijagonali, to mi je masturbane učio. Dobro, Nema veze, na jedan je. ali ne može ovo kugla na kuglu. Nećemo kuglu na kuglu. Tako je, nećemo kuglu na kuglu. Sad ide kugla na kuglu. Rokni napajanje. A zašto ne radi? Znaš što je fora? Dok ne uključiš se u struju. Onda neće da radi. Neće da radi. Doće da radi ili... Evo, brate, radi. Ne, pa evo ga. Ne moramo za sada paliti motor. Bitno je da radi, vidiš što je zeleno, brate. I odlično se vidi. Odlično se vidi. Aj sad otprilike samo, gde su ti kamerice? Čekaj kako se menja kamera beš. Verovatno ovde. No SD card. Kako se menja kamera ovde? Ne, dečko, na slajd. Evo ga pozadi, si priključio napred, nisi? Nisam. Evo ga napred, nazad, switch ekran. Vidi ovo možeš. Ali to ti ja neću. Ali mi se sviđa ovo. Treba staviš pritisak u gumama. Imaš vidi nadmorsku visinu ovde, 128 metara nadmorske visine, 127. Tako je, pa to je zbog GPS. Ništa, ja bi to sad lepo skidao, da ti ja popijemo sad čaj. Tako je. I posle čaja da idem ja kući da montiram ovo što treba i što hoću. I što je od GPS info, vidi, sad sateliti čoveče, Zvaću te kad budem ja to montirao. Zovi me kad budeš montirao. Kada sam već dobio novogodišnji poklon. Pre nove godine. Pa nema veze. Naučili smo i ovo kako se širi. Ajmo draft bar, vidim ja gde ti ideš, brate. Dobro, 7,5 km odavde. 15 minuta vožnje. Lepo. Nema na sebi nikakav prekidač, ima mesto za SD karticu da snima sve to kad se vozi, to snimanje može se podeliti na po 5 minuta, 10 minuta, 15 minuta. Jedino što nisam provalio, a to ću provaliti zašto mu služi ovaj USB-C prekidač, ovaj jack. Pa da izvučeš podatke. To je to, sviđa vam se, ne sviđa vam se, mislim da dole u opisu imat ćete neki procenat popusta na to. Može da se desi da će biti još neka navigacija na poklon za novogodišnju žurku Mudrolija, ali svakako će biti vrednih poklona. Ostanite uz Mudrolije na motorima, bit ćete informisani kada će biti tačno, mislim da će biti negde polovinom decembra žurkica i da vidimo maksimalan poklon šta možemo da vam poklonimo, pa možda skoro i svako ako dođe da dobije barem nešto.
Ćao, čao. Inženjeru, ili imaš nešto kažeš? Ništa, hvala. Subscribe, još jednom share, na delete i to. Poklonu novogodišnjem pre nove godine. Pa dobro. Uživaj ti u vožnji, prijatelju moj. Hvala. Ajmo, idem na Vespu, vidimo se, ćao.